Ma ne uzimaj to. E bre. Ma, ej, fuj. Ne to da diraš. Budalo. Si normalan? Ne, ne. Nemoj da si bezobrazan. Stvarno si lud. Moraš da ideš u svoju postojbinu tamo odakle si došao. Razumeš? Nemoj da pošalješ neki mail. Ne, ne jedi to! Ne, ne! Eksplodirat će ti usta, budalo. Jesam ti dala jutros da jedeš? Jesi, brate, najeo si se svetski. Dunja, vidi ko je tu došao. Jesi ga nanjušila? Eno ga sedi, brate. Opa. Sad ga je spazila. Nemoj će da padneš, molim te. Nemoj, ljubavi moja. Pusti Ga ga. ga osjetilo da je bio tu. Sve mi je ovo izvuklo. Da. Sad ti zvuk cigare. Stavio usta. Sad usta. Da. Greten. Luki, samo nemoj da skočiš, molim te. Aj. Luki, on se tu pojavio, ja sam mislila da si ti. Ne ga juriš stavlja, koga jebe. Luda da skoči. Luda je.